Postoje mnoge tajne nepoznate ljudskom rodu. Mnoge zagonetke koje čovjek nikad neće moći da odgonetne. Postojanje Boga, veličina svemira, beskonačnost, inflacije, tajna smrti. Ali najveća zagonetka je čovjek sam sebi. Najveća nepoznanica je skrivena u njemu. S one strane uma. Njet, gospodin Šostakov, ja dal Đengena gospodin Serjoža. Da li on vam dal, ja to ne znaju. Njet. Mi ne spuštat cijena na mazut. Ne pada nam na pamet. Njet. Vi ne spuštat cijena na mazut. Njet. Gospodin Šostakov, zima bude došla i u Rusiju. Pa što onda? Hrašo. Ak je tak, ja bude zval lično Vladimir Vladimirović. Pa mi budet videl čija majka černu unu prede. Ja, hrašo. Gazda, molim vas, ako može 3 sekunde čekaj, samo... Čekaj, Triki, čekaj. Mirkec, dobro si me nazvao. Slušaj, kaže ono malom da se smiri. Znaš, pa on zaboravio koga je doveo tamo. Ajde, bogati, pa ja sam protiv korupcije, ali treba imati neku granicu, majku. Kažemo da se smiri, jer ako mu okupim ja demokratski blok, ima za 3 dana da mu oduvam vladu, pa će da ide s onim malim da peva tamo. Da. Gazda, nije problem da vas zamolim samo za 3 sekunde, vaša za... Vladimir Vladimirović, dobri dan. A ti si stoli, idi u pičku matru, šta hoćeš? A stavi 3 stola tamo u čošak da nas niko ne vidi, dovodim neke ministre, pa jeste, red, jagnjetine, red, prasme. Yes! Da. Čekaj, stole, čekaj, budre vezi. Pa ko je to mene božva, moja ljubica, bubica, želela se svoda, pa majice, jes. Kazda, nije problem da vas zamolim samo za 3 sekunde vašeg vremena. Pa majice, jes. Kako divo na vrži. Čekaj, ljubica. Bukij, slušaj što sam te zvao. Kaži ovim tvojim intelektualcima se malo smire. Jest. Pa nek budu malo u opoziciji, nek potroše to što su nalapali i gotovo. Da. Navikli se na vas. Pa ja sam navikao na jagnjetinu, pa doktor rekao ne može i sad jedem salatu. Ja. I onaj glavanja nek ne dira onaj PDV da mu ja ne bi... Engleski špijun. Pa kažem onda na engleskom. Ajde, čao. Šta je? Čekaj. Dobro bre stole. Pa stavi karirane stolnjake i nemoj one Ukrajinke, molim te. Daj nešto kulturnije, pa nismo ni mi ratni zločinci. I dovedi Šunju a peva. Ka? Šunju otišu u Manhem. Šta će on u Manhemu? Pošaljim u avion, nek... Ako krene sad, bit će do 12. Triki, kad je meni doktor rekao na 3. obrok? U 2 sata. Ujebote, za 20 minuta. Jel spremio ovaj Mirkec ono za nevlje? Sve je spremno. Gazda, nije problem samo da vas zamolim, ja bih u povećanju, ako nije problem, da porazgovaramo. Čekaj, Triki, stani. Gazda, sad kad smo konačno sami, jer nije problem da vas zamolim da porazgovaramo o toj povišici? Molim te, vidiš da slušam muziku. Uroš Panajotović, zvani Urke Papaja, godina 42. Ima ženu, 2 dece, 17 nekretnina, 250 zaposlenih i više od 150 milijardi u poslovima i kešu. I 5 razreda osnovne škole. Jedan od onih koji se našao na pravo mesto u pravo vreme. Današnji dan je trebao da bude još jedan od onih uspešnih dana u njegovom životu, gde će zaraditi više od 200.000 evra. Profita. Ali umjesto profita, ovaj dan će doneti nešto sasvim drugo. Gazda,
broj jedan neopevana. Da mi ovdje skapavamo od gladi. Da leba nemamo da jedemo dok se ti zajebavaš. Aj ti preživi dan sa 1000 eura. Šta je, Karo, neopevana? Ostavio si mi familiju da gladuje. Ja? Daj 200 eura. Ali gazda... Raskusurat ćemo se posljedno. Izvinite. Hvala, Mac. Dođi. Sorčivo. Simo? Da? Može malo jagnjetine? Ne. Molitva. Oče naš, žije si na nebesi. Pre svega ti se zahvalim na ovom divnu ručku. Molim te, Bože, vrati holesterol u granice 5762. Sve višnji. Ne daj šećeru da ide preko 6. Transaminaze... Transaminaze su u redu. Neka ostanu u ovim vrednostima. Amin. Svaka kašika 22 zagrežaja. Obrok mora biti završen do 2 sata i 15 minuta. Još 5 sekundi. Sad. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... Tatice! Srećo, dadina. Eto ko će svoga tatu da pazi kada ne vođa. Uzela sam ti 1000 evriće. Idem na žurku. Hoćeš još? Ne. Ne treba. Triki! Ne treba, tata. Neka, sam, tata. Triki! Triki! Molim ga, znam. Daj Marie Christine 100 evra. Ali gazdam. Ajde, raskusurat ćemo se, brate. Hvala, tata. Ja, održam. Simo, gdje sam stao? 17. 17. 17, 19, 20, 21, 22, 1. Gazda, ističe vrijeme. Moramo malo požuriti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Samo malo brže i gazda. 12, 13, 14, 15. Jeste, 16, 17. Samo, molim vas. E, Čele, daj mi auto. Kakav auto? Koji auto? Onaj plavi. Maserati? Ne dolazi obzir. Ajde, bre, samo zvrdaš po gradu, pročitaj neku knjigu. Ja bi na vas... Izvini, molim te, a šta si ti pročitao? Kursnu listu? Ja? Pa sam pročitao gorilu 1, 2, gorilu 3. Nema gorila 3. Dobro, gorilu 1 i 2. Samo požurio malo. Kako, jel vidiš? Ostalo, šta će tebi auto? Ćale, prvi put izlazim sa devojkom. Stvarno? Da. Odelija, tatin, ajde, neke sa srećom i vidi, ako te zustoji milicija. Triki, daj mu 100 evra. Ali kazna ne možemo. Ajde, bre, raskusurat ćemo se. Idemo. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Nova. Idemo, nova kašika, 3, 4, 1, 2, još minut, 45 sekundi, moramo sve obrok stići. 9, 10, 11, 12... 13, 14, 15, 16, ponovo, tani, ponovo, brzo, nova kašika, 1, 2, 3, 4, gazda brže, još pola minute, 9, 10, 11, pa fino, 12, 13, 15, 15, nemojte, molim, gospodin treba da jede, pa budite realni. Popuno sam zaboravila da sam ja večera zvala ljudi u klub Čišćenika. Dobro, Triki, daj 500 eura. Daj 500 eura. Ne može se tako i crno ispod nogu. Ali ja protestujem. Požuri. Ona ima još pola minute da jede. Ajde, broj. 1, 2, 3, 4. Uzmite. Da, kažem ćemo. Uzmite dvije kaške od jednog. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Gazda, šta vam je? Gazda! Gazda! Oh!
Kašlji, gazda, kašlji! Ne, nemojte se previše radovati. Ovo nije kraj života Uroša Panajotovića, zvanog Urke Papaja. Njemu sledi nešto mnogo gore. Nešto što se krije kao najveća tajna svakog čoveka. Nešto što je smešteno s one strane uma. Druže Panajotoviću, na osnovu odluke Revolucionarnog suda Komunističke partije, vi ste lišeni slobode. Simon? Simo Marelja, politički komesar 3. krajiške brigade. Simo, majku mu jebe. Pođite sa nama. Pa šta je ovdje su mi stvari? Gde mi je Falaš Manović? Za klin? Drugarice Žanka, voljno! Razumem, druže, komesare! Druže Panajotović, učinit ću sve da ne dobijete smrtnu kaznu. Smrtnu kaznu? Smrt! Trt, mrt! Ja sam, bre, dva tentata preživio i šest namestio. Skidaj ovo da vam ne bi jebao mater. Dosta ste vi jebali mater ovom narodu. Red je da narod jebe mater vama, druže Panajotoviću. Zvaću mog advokata. Vaš advokat odavno radi na nacionalizaciji vaše imovine. Slušaj, Simon. Ovome će biti obavešten sud u Strasburgu. Mislite sud Ujedinjene komunističke Evrope, druže Panajotoviću? Komunističke Evrope. O, majku vam jebe bludu, komunističke Evrope. Šta je ovo, Simo, prijatelj? Učinit ću sve da vas ne osude na smrt. Suci! Pa to je, bre, moje, bre, nema vaše naše! Moja kuća, bre, ljudi! Nema više tvoje moje! Sve ovo pripada narodu! Zvolite drugovi gore slušati! Kako narodu, čeri, Mari Kristin, šta radiš? Ti nisi više moj otac, ti si narodni neprijatelj. I krvopija! Znači, onda bar se rati kad sam ja krvopija, pička ti makra! Srati moj skloni poklon sanitarnoj jedinici narodne odbrane! Kupu stavite u džakuzi, drugovi, izvolite, gore su vam sobe, izvolite. A kakve sobe, gde ću ja da živim? Vi imate pravo prvi da birate sobu za svoju porodicu, druže Panajotoviću. Pa ne može tako, pa ne može tako, ovo je pravna država. Nikad ova država nije bila pravna, ali sad ćemo je mi napraviti. Vrati mi ti grića, džubre, malo. Veši profiteru. Obećavam da će suđenje biti fair i pošteno. E, baš da vidim, ko će to meni da sudi? Stoga je, drugovi i drugarice, jasno da je drug Uroš Panajotović najobičniji profiter i tajkun. Tako je! Pa predlažemo da se sve fabrike druga Uroša Panajotovića, a to su fabrika plastičnih odjevaka u Poljicama kraj Brusa, zelene bižuterije u Komedinu Donjem, željezare u Mitrovici i Majdanpeku, rudnici u Boru, trgovinske mreže Kupi i Bježi, vaših 357.000 hektara od Bačke Palanke do Vrbasa, te fudbalski klub Kosmajac iz Koračice rekviriraju i daju na upotrebu radnim ljudima i građanima i seljacima. Pa čekajte, bre, ljudi, pa ne može, pa šta je? Pa ja sam to pošteno platio, imam račune, imam sve. Država Srbija ima namjeru da otkupi sve vaše objekte po istoj cijeni po kojoj ste vi kupili od države Srbije. A to je dinar, objekat. Izvolite, 20 dinara, druže Panajotović. Pa ne, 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 pa ja sam, ma pusti me bre čovječe, pa ne može, ja sam investirao, pa ja zapošljavam preko 30.000 radnika, nemojte molim. 24.735, ali ni jedan od tih radnika nije želio da vi ostanete vlasnik te firme. Nijedan. Nijedan, radnička klasa vas ne voli, ali je plemenita.
daje vam jedno radno mjesto. Kako nemate neku naročitu školu i stručnu spremu, bit ćete portir u fabrici odljevaka u Mitrovici. Kako u Mitrovici? Pa čovječ, ja živim na Dedinju. Mamo, pusti me! Kako ti idem Dedinje u Mitrovicu? Pa imate svako jutro voz u pola pet! Pa jebi ga malo, poreni freru, jel tako? Pa nema! Pa jel mi to hvala za sve što sam uradio za ovaj narod? Jel to hvala? Dovedite svedoka saradnika. Poznajete li ovog čovjeka? Naravno. Krvopija, lopov i ubica. Mravica? Do fabrike dolazi modernim privatizacijama, do kapitala, monopolom na tržištu. Zašto je monopol na tržištu? Humanitarnu pomoć je preprodavao po ceni veće od tržišta. Otpuštao radnike bez otpremnine, umešanju par afera. Ovo nije ozbiljno sad. Upleten je u par atentata. Nije par, nego sedam, to je nepar. A meni je upropastio život. Mravica? Ubi, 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 tajkuna, tajkuna, ubi, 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 tajkuna, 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 Simo, molim, ubi, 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 tajkuna, tajkuna, ubi, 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 tajkuna. Iskašni, Simo, to si ti. Uroš Panajotović, zvani Urke Papaja, godina 42. Završio je jedno putovanje koje će promijeniti njegov životni stav o socijalnoj pravdi. Završio je putovanje s one strane uma. Drago mi je, gazda, da ste živi. Simon. Dobri moj Simon. Od sutra vam dajem duplu platu. Primio k znanju. Na malom trikiju. Utrostručujem. Primi ga k zdanju. Javimo. Šta se ne javlja sad? Kolega Gordon kaže da po proračunima engleske obaveštajne službe na trgu Marksa Engelsa ima najmanje 700.000 nezadovoljnih ljudi, ali po našem iskustvu to je skoro milion onih koji predvođeni Studentskom demokratskom alijansom traže promjene. U stvari, zahtjevi su jasni. Raspisivanje slobodnih višestranačkih izbora, denacionalizacija zemlje, privatizacija fabrika i vraćanje starim vlasnicima, te uvođenje pravne države po ugledu na evropske demokratije. Koliko ih je napoli? Milion! A sa kim treba da razgovaram? Kažu da imaju vođu. A kako se zove taj vođa? Uroš! Uroš Todorovicu! Dragi rad, sunet su spadno polodili! Hoće da uzmu u vao! Nećete kaže! Promene! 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 Gospodine Todoroviću! U ime Studentske demokratske alijanse želim da vam saopštim da je u našu zemlju konačno stigla demokratija.